Kao što sam najavio da ćemo imati mnoštvo gostiju, odmah krećemo sa najaktuelnijom temom. Večerašnji vaš i moj gost je dr. Živko Ćurčić sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo, Odeljenja za šećernu repu. Dobro večer, dobro mi došao. Dobro večer, bolje vas našao. Gospodine Ćurčiću, da iskoristimo priliku setva šećerne repe, ja neke podatke imam, a siguran sam da vi više pratite kada je setva slatkog korena u pitanju. Znači, dokle se stiglo, s obzirom da je već krenulo, ali neke podatke juče sam dobio da je, recimo, šećerana u Vrbasu negde oko 3.500 hektara do sada već posela. Pa, tako, otprilike nekih 15% pod šećernom repom je već zasejano. Ono što je različito odnosno na prošlu godinu jeste da je ove godine setva šećerne repe krenula u optimalnom agrotehničkom roku, početkom marta meseca, za razliku od prošle godine kada se to obavilo uglavnom u polovini, od druge polovini aprila. Za sada sve ide kako treba, vlage ima dovoljno. Vremenski uslovi su naklonjeni, ili tako? Pa vremenski uslovi su za sada... Nema vlage, nažalost, u dovoljnoj meri, ali ipak dopušta da se radi. Dopušta da se radi, za sada ima u tom setvenom sloju još uvek vlage. Ovaj vetar danas što je duvao je bio poprilično jak, on je možda nešto izduvao. Očekuje se neka mala kišica, što, da kažem, bila bi dobro došla. Ako bi pala, vidjet ćemo, da kažemo, tokom sutrašnjeg dana kako će to izgledati. U svakom slučaju, setva se odvija na širom Vojvodine. Bilo je možda malih problema sa semenom, verovatno zbog nekog, da kažem, kasnog roka setve prošle godine. Kompanije su bile malo opuštenije po pitanju semena, tako da seme je tek ove nedelje postalo operativno. Bilo je proizvođača koji su žele odmah da krenu 1. marta, oni koji su imali seme, oni su to učinili, ali, da kažem, sad je onaj puni jek setve šećerne repe u toku. Kad pominjate seme, uopšte vi ste ovde nama doneli, ništa ne zaostajete ni za pakovanjem, ni za onim što se da videti iz priloženog. Znači, tu su setvene jedinice koje vi nudite. Šta vas u ovom trenutku karakteriše? Šta je to u ovom trenutku što treba ponuditi proizvođačima šećerne repe pre svega da se poverenje povrati? Pa, najbitnije je da kažemo taj kvalitet semena. Mi ga imamo. Rekli ste da ne zaostajemo u pakovanju, ne zaostajemo u kvalitetu semena, ne zaostajemo ni u proizvodnim rezultatima. Pratili smo rezultate koje je izveo Sunoco prošle godine. Naša nova priznata sorta Nora je bila na nivou sorata koje drže 30% tržišta šećerne repe u Srbiji, na jednom lokalitetu, na drugom lokalitetu, na nivou sorata koje drže 20% tržišta, a mi u ovom momentu imamo negde čak možda manje od 1%. Tako da mislimo da za nas ima mesta na ovom tržištu, pogotovo što smo konkurenti sa cenom, ne zaostajemo u pogledu kvaliteta semena, a da kažemo ni u pogledu prinosa i kvaliteta korena. Koje su karakteristike ovih sorti koje ovde ste doneli? Pa ove godine... Ovde imamo tri sorte. Imamo. Znači, ove godine u ponudi Instituta za ratarstvo i povrtarstvo to su tri sorte. Lara je jedna, da kažemo, već više od decenije prisutna sorta, šećerne repe, visoko šećernata, pogodna, da kažem, za neke ranije rokove vađanja. I dve novo priznate sorte, šećerne repe, Nora i Vera, koje za sada još, da kažemo, nisu se toliko dokazale proizvodnji. Mi ove godine idemo sa jednom poprilično, ako mogu da kažem, i agresivnom kampanjom da te sorte proširimo, da dobijemo proizvodne rezultate, pogotovo sa Norom. Tako da smo ovaj zasnovali veliki broj proizvodnih ogleda. Nora je sorta N-tip, ona je pogodnija za srednje rokove vađanja, da kažemo oktobar mesec, a Vera to je, da kažemo, poboljšana Lara, izrazito šećernata, pogodnija za ranije rokove vađanja. Ne mogu da vas ne pitam, šta se dešava sa plasmanom semena? Pa dobro, plasman semena, bilo je tu problema, da kažemo, nakon privatizacije fabrika šećera, nisu nastavljali na njihove liste, tako da proizvođači, iako su, da kažemo, želeli da kupe naš seme, nisu bili u mogućnosti. Pošto ceo, da kažem, plasman semena se odvija preko fabrika, mi taj problem smo prevazišli sa svima. Imamo još jedna fabrika, nadamo se ćemo to i sa njima rešiti. Ima li sad ta semena u fabrikama koje su ponudi, a ljudi koji hoće da seju ove sorte koje ste nabrojali? Mi sa fabrikama šećera imamo korektnu saradnju. Kako stigne zahtev prema našim semenom, oni odmah, da kažem, sutradan povlače iz našeg distributivnog centra i mogu proizvođači odmah da ga dobiju, da kažem, na svojim njivama. Proizvođači šećerne repe, vi koji nas gledate, ali stvarni proizvođači, znači, gospodin Ćurčić je doneo ovde 6 setvenih jedinica. Iskoriste priliku, ali onaj ko hoće da gaji, znači, prva tri gledalca proizvođača šećerne repe,
Šta će dobiti doktore Ćurčići na poklon? Dobeće na poklon dve setvene jedinice Lare, dve setvene jedinice Nore i dve setvene jedinice Vere. Ali pravi poljoprivredni proizvođači, proizvođači koji hoće neka se jave, vidite broj na telefonu. Koliko imate pitanja za gospodina Ćurčića, izvolite da postavite. Karakteristično je ta šećernatost. Da. Koliko može da se ostvari po hektaru sa vašim sortama? Pa, znači, u našim... Proizvodnja šećera po hektaru, za to proizvodimo šećera. Da, da, jasno je. Pa u tim nekim ogledima koje mi izvodimo, da kažem, prinos kristalnog šećera je bio i preko 12-13 tona po jednom hektaru, tako da ako imamo u vidu da je neki prosek u Srbiji negde oko 8 tona, onda vidimo da je to skoro, da kažemo, 50% više u odnosu na neki prosek višegodišnji u Srbiji. Koja je najšećernatija, tako da spitam? Pa, mislim, sve su od naših, od vaših, pa Lara i Vera, one su, da kažemo, najšećernatije, ali ta šećernatost, ona zavisi od agrotehnike i pogotovo od vremenskih prilika u, da kažemo, tom nekom vremenu vađenja šećerne repe. Ja znam dosta već naših sada smo već dostigli taj maksimum i dosta dobro proizvodimo šećernu repu, čini mi se. Slažete li se? Ima li još grešaka? Pa mislim da imamo još prostora za napredak. Dosta ljudi, da kažemo, ne primenjuje puno agrotehniku. Imamo, da kažemo, jedan problem koji eto, sad se javlja u poslednje vreme. Šećerna repa se pokazala kao vrlo isplatljiva kultura i onda ljudi koji uzmu zakup državnu zemlju, vraćaju repu u dvopolju, čak negdje u monokulturi, da kažemo, to sve utiče, to je, da kažemo, loša poljoprivredna praksa koja dovodi, da kažemo, do pojave truleži, do smanjenja prinosa i, da kažemo, raubovanja zemljišta, koja je, da kažemo, osnovni resurs. Znači, tu su greške koje se... Međutim, ljudi za zaradom idu sve rade ono da bi... Pa jeste, znači, šećerna repa je jedna kultura koju treba izuzetno dobro isplanirati. Znači, neko ko će da se seje šećernu repu u 2015. godini, on već sad bukvalno treba da počne da planira set repu. Halo! Nije imao gledala strpljenja. Kad planiranje šećerne repe znamo, kad čim se skine pšenica, onda se planira... Tako je, tako je. Neki sad recimo prate cene ratarske kulture i vide šećerna repa ima dobru cenu, ajde sad ćemo da postavimo šećernu repu, iako nismo nađubrili, iako nismo adekvatno pripremili zemljište. Znači, priprema zemljišta, seme je samo jedan faktor. Naravno. Šta je najneophodnije sad, osim kvalitetnog semena, kada dođe do... Pa neophodna je ta kvalitetna priprema zemljišta, osnovno đubrenje da se uradi, da kažemo, kvalitetno na vreme i da, kažemo, zemljište bude odlično pripremljeno za tu setvu, jer šećerna repa je izuzetno setljiva u tim prvim fazama, da kažemo, proizvodnje, pogotovo nicanja. Njoj može, da kažem, ako nije adekvatno pripremljeno, loše, slabije nicanje, dolazi do ređeg sklopa, nije, da kažem, ujednačeno nicanje, to sve dovodi do smanjenja prinosa i, da kažem, kvaliteta korena. Halo! Da, dobro večer. Dobro večer! Evo, javljam se vas, da je vaša gospodina Čučića ovde. Ja i muž, on je inače nekada bio proizvođač šećerne repe i sad ove godine hoće da seje. Jel hoće da seje šećernu repu? A, hoće, da. Odakle zovete? Pa mi zovemo iz Čonopje, to je tu kraj Sombora. E, pa, za taj region Sombora, koja je setvena jedinica bi ovako najbolja? Pa meni, recimo, on kaže da je Lara, recimo. Slobodno, možda. Dobro, hvala. Ostavite podatke u režiji. A kako? Ostavite broj telefona, tu će kolege da uzmu broj telefona vaš i tako. A da sačekam, jel? Pa će, ne, oni će vas vratiti tamo, znači da uzme podatke vaše, a gospodin Ćurčiću ćemo dati da vas pozove i da dođete kod njih ili kako ćete već da preuzmete vaš poklon. Ima li mogućnosti sad kada pričate, znači, region Sombora, region Bečeja, sve su to regioni koji su dobro poznati ovde, Temerina i svega ostalog za proizvodnju šećerne repe, čini mi se? Jesu, da kažem, to su regioni gde se, da kažem, proizvodnja šećerne repe odvija vrlo intenzivnim uslovima i, da kažem, ostvaruje se vrlo visoki prinosi. To su vrlo uzorni proizvođači i sigurno da ima. Laru smo rekli, ove druge sorte vaše, je li samo sa tri ste izašli u ponudi? Da, ove godine smo izašli sa samo tri sorte u ponudi šećerne repe. Pa kao što sam već rekao, Noru, imamo zaista jednu dobru kampanju, dajemo određene količine semena gratis, pogotovo za neke veće proizvođače koji uzmu preko 20 setvene jedinica, dobiju još 20. Tako da za ove manje, naravno, isto imamo gratis određenu količinu semena, to sve, da kažem, u dogovoru, znači, popunjavanje određenih anketa, anketiranja, da vidimo koje su, da kažem, neki propusti, koje, da kažemo, želimo da ispravimo i da se približimo jednostavno
našim proizvođačima šećerne repe. Znate kako uljari preuzmu seme, šećerane preuzmu seme i onda posle polako to već u distributivnom centru ima mimo šećerana isto, ali bolje bi bilo kada bi se sa šećeranama dogovorili za isporuku semena, za svega, to je... Tako je, znači, ali dolaze ljudi i u distributivni centar, tako da imamo ga, znači, u maloprodaji, ali, znači, i preko fabrika šećera. Jeste li konkurentni sa ovim što se dešava? Pa ja mislim da smo mi konkurentni. Cena je vrlo pristupačna, ona je 5000 dinara sa PDV-om. Naše sorte stvarane su ovim agroekološkim uslovima, ako mogu tako da kažem, i iziskuju jedan tretman manje od cirkospore, da kažem, tolerantnije su na tu bolest koja je ovde izrazita. Tako da mislim da imamo, ima mesta za nas na tržištu Srbije, odnosno Vojvodine. Kad pominjete, znači, šta je sa beše rizohtonija ili kako beše trulež ili šta je već tu? Da, kako je tu situacija? Šta se tu dešava? Znači, naše sorte su tolerantne prema rizomaniji. Rizomanija, rizohtonija i te sve što imaju da... Da. Tako da nemamo za sad sorte tolerantne prema nematodama. U zadnjih nekoliko godina javlja se trulež korena koja je uzrokovana makrofominom, ali ona, da kažem, nema ni jedna kompanija sorte tolerantne prema toj bolesti, odnosno toj gljivi. Ali nadamo se da ćemo uspešnom selekcijom i te probleme prevazići. Kako se je lipilirano, šta se radi, kako dorađuje, doradne, mislim, kvalitet, kako je, kvalitet semena je nesumnjivo, mislim. Znači, da... kvalitet semena je odličan, energija je preko 90%, tkljivost je preko 95%. Mi ove godine u ponudi imamo pilirano seme, takođe radimo i inkrustirano i mini pilirano, ali to sve znači u dogovoru sa nekim, da kažem, većim kupcima. Kad pominjete kupce, najčešći kupci sada, gde ovako imate? Pa, mahom sada je Srem, Bačka, Banat slabije se, slabije malo za šećernu repu, ali ima pa, tamo. Južni Banat, i taj deo. I taj deo, oni seju. Pa, što bi rekli širom, nisu to, ako mogu tako kažem, nisu to neke velike količine, pa da mi kažu sad imamo jasno, iz toga, ali ima iz cijela Vojvodine. Ne, ali konkurentni ste, mislim, sa cenom. Šteta je sada ako prinose slične ili iste ili bolje negde daju, ne znam šta je razlog sada. Pa dobro, bili smo možda malo i uspavani, malo da kažem, ima tu više faktora, ne bi sada o tome... Slažem se. Semena ima dovoljno koji hoće da... Tako je, znači semena imamo dovoljno, spremnog, da kažem operativnog, u ovom momentu čim neko dođe, on može da ga preuzme, da ga poruči preko fabrika šećera i da kažem već sutra preko sada da ga poseje. Jeste išli kod poljoprivrednih proizvođača da ih posećujete? Kakva je situacija bila sa predavanjima? Da li ste upozoravali? Da li ste im sve što da, mogu pa, da naravno, se radi tokom savjetovanja? Pa naravno, pričali smo sa brojnim proizvođačima. Kažem, već, ja mislim, ove godine preko 30 ogleda širom Vojvodine ćemo postaviti sa norom i verom. Tako da nadam se da će iz tih, da kažem, ogleda i ljudi kad budu vidjeli to na svojim njivama, na tom terenu, onda će se i povećati ta prodaja. Pakovanje, ne zaostajete ništa. Ove godine ste ovako izašli sa pakovanjem. Pa jeste, ove godine, ovo je prvi put da idemo sa ovim pakovanjem, tako da ljudi dobro obrate pažnju na ovo pakovanje. Ako vide neku drugu kutiju, to sigurno nije naš pakovanje šećerne repe, ali ja mislim da toga nema. Tako da ovo je urađeno pre nekoliko nedelja i zaista ne zaostaje za konkurencijom. Gospodine Ćurčiću, šta vam je poruka poljoprivrednim proizvođačima, proizvođačima šećerne repe? Šta da urade? Kako da se jave? Gde mogu da nađu seme? Pa seme, znači, mogu da preko fabrika šećera, oni, da kažem, iskusni proizvođači, oni već zaista imaju iskustva u saradnji sa fabrikama šećera. Sve naše sorte su na listama, jedna ili dve, tri, zavisi od fabrike, ali uvek može da se poruči i ono što nije na listi. Mi imamo, da kažemo, dobar odnos sa svim fabrikama. Mogu da ga uzmu u našem distributivnom centru, mogu da se jave nama ukoliko žele neki proizvodni ogled, našim promoterima na terenu. Ono što je zanimljivo, evo, ove godine velika količina šećerne repe biće zasejana i dole u Srbiji, negde okoline Jagodine, Velike Plane, priča se čak o... To je jako, jako dobro. Halo? Halo? Dobro večer, Slaviš. Dobro večer. Pozdravljam vas iz Gospođinaca. Kako ste vi u Gospođincima? Pa evo ga, radno. Šta se radi? Pa polako se spremamo za setvu, baš šećerne repe. A, pa lepo. Vidi, imam osjećaj da jedno od ovih sa Instituta za ratarstvo i povrtarstvo dobijete dve setvene jedinice, čini mi se. Pa, hvala. Nismo dugo sejali te naše seme. Uglavnom je bilo KVS, ali eto sad baš čito da probamo.
Ja toplo preporučujem što kaže i doktor Ćurčić, sigurno treba probati, uveriti se, pa onda pričati, a ne ovako iz rukava, ne valja ništa domaće. Ne, naprotiv, baš to mi je cilj da vi to kažete. Znači, ali ima dosta onih koji šire te dezinformacije, tako da onda posle od usta do usta dođe do negativne kampanje. Zašto ne bi verovali našim stručnjacima i doktorima da su drugi bolji od nas? Ostavite podatke u režiju, koju ćete sortu? Pa ja bi nešto da se vadi tamo u oktobru mesecu. Onda neka Nora. Onda Nora, ostavite podatke u režiju. Hvala vam mnogo. Hvala i vama. Hvala i vama što nas gledate. Videli ste, doktore, znači ipak ljudi se treba probati. Pa ne treba se predavati u svakom slučaju to. To je najvažnije, boriti se i vredno raditi i rezultati neće izostati. Toliko. Hvala što ste bili gost. Nadam se da ćemo se družiti kad se završi setva da vidimo šta smo postigli, da li i kako smo uspeli. Hvala na pozivu, uživao sam u razgovoru s vama i nadam se da ćemo se vidjeti ponovno. Ja se nadam da ćemo se vidjeti i pričati na ovu temu.